Imamo tu čast i zadovoljstvo da predstavimo Dragana Markovića iz Crnobarskog salaša. I on je na zemlji. Doduše radi oko 10 hektara. Obavlja usluge drugima i proizvodi hranu za sebe, svoju porodicu, pa i nađe se tu i nešto za prodaju. Otuda je i interesantno čuti razgovor sa njim, jer da vidimo kako se uslovno rečeno mali proizvođači snalaze u velikim talasima, kako se pripremaju za prolećnu setvu, da čujemo sve ono što smo tokom razgovora markirali kao važno. Pa ja sam vlasnik manjeg poljoprivrednog gazdinstva, imam do 10 hektara obradive zemlje, hranio sam nekad do 50 svinja, imali smo do 10 krava, sad je u mene to sve prazno, mali ne opstaje. Bavimo se ratarstvom, pšenica, kukuruz, hrana, nekad smo radili do hektar povrća i to zadnje dve godine ne radimo ništa. Radim mašinske usluge ovde, imamo opremu dobru za stajnjak i radimo ja i sin i time dopunjujemo budžet, time se ostaje. Kakva je situacija u ratarstvu u zadnje prošle godine? Jedna od stvarno retkih godina za koja će se pamtiti. Nije skoro bilo idealnije da bude kiše kako treba, da je niklo, da bude rodnije, da ima manje bolesti i da recimo i cena bila, da i cena bila solidna, možemo reći. Prodaješ ili ostavljaš? Ja prodajem. Ja prodajem moje, pa ja nisam stočar, šta bi radio drugo? Koliko je cena bila? Pa bilo je 17 dinara kukuruz recimo franko sa njive i bilo je 18 dinara pšenica što je. A imao sam stvarno zadovoljavajuće prinose, recimo pšenica je bila u proseku preko 8 tona, kukuruz je bio negde 9,5, tako da je zadovoljavajuće. Šta daješ da tako rodi? Pa šta dajem? Puno agrotehnika, bacamo dosta đubriva, štitimo recimo pšenicu od bolesti, mnogo je bitna zaštita, dva, možda neka tri prskanja, zavisi od potrebe. I mora se uradi na vreme da bude sve, da se nahrani koliko treba i kad ima dovoljno padavina, recimo, zemlja vrati. Jesi posijao pšenicu koliko? Jesam, imam negde ove godine oko 4 hektara pšenice, da i skoro nisu idealni uslovi bili za nicanje. Da je stvarno koliko hodam po polju ovdje gledam, da je nikla fantastično u svih. Jer je bilo dovoljno vlage da iza sejanja, da je stvarno niklo, nije se očekivalo. Izbog orla je se dobro, stanje je za sad dobro. Snijeg dobro došao? Pa snijeg je sad dobro došao, da je još malo da padne, ali nisu neke ni velike zime, to je do -1, -2 ovde, ide. Ima malo glodari napali, to ćemo sad ovih dana posvetiti ovaj pažnju, da se to eliminiše, da ne pravi štetu. Kako se pripremaš za predstavljeću prolećnu setu? Pa šta da spri, porano je sve što treba da spore. Nisam još krenuo, sad ću od februara navaku repromaterijala i eto, goriva kad bude trebalo i to je. Je li vam nedostaju savjetovanja zbog korone i zbog ovoga? Pa naravno, ja sam pratio recimo sve i semenske kuće i zaštitarske kuće koje su dolazile i ovde po selu i koje su dolazile u opštinu, uredno sam prisustvovao, normalno, pa mora se prati trend. Pa pratim internet, ima na internetu i semenske kuće i zaštitari. Pitam ljude, recimo, od struke koji su i, eto, pa ne znam ja, setva kukuruza, da vidimo i ova usluge ove moje staju. Svake godine, recimo, očistimo sa par farmi koje više neće zatvarati. Ne znam za dalje. Vidjet ćemo kakva bude situacija, kako bude, pa ćemo se prilagođavati. Pa po selima je loša situacija. Loša situacija, odrazilo je se loša cijena bikova. To su najviše ovi koji su tovljači, nezadovoljni, nisu mnogi ove godine obnavljali, nema novca i meni duguju ljudi za moje usluge. Moramo jedan drugo, moramo se pomagati i to kako ide. U svinja isto tako ovo nisko, 130 dinara, 135 koliko je sad, ne poklapa troškove. Ja mislim neki 1000 do 1500, 2 dinara je po grlu u minusu. Pa ne može, mali kao jedinka je ništa. Mali prutić koji se prebije, snop mali prutića je teško slomiti. Ali naša ta nesloga prokleta čini svoje. Imali smo mi zadrugu ovdje u selu, vrlo uspešnu, jednu od retko uspešnih u Srbiji. Mi smo malo selo koja je stajala iza nas, sve je to sad devastirano. Je bi bilo
dobro neka zadnula nešto? Uvijek bi bilo dobro da neko stoji iza tebe da ti organizuje, da recimo kad nudi 5000 svinja od 100 malih proizvođača i kad ti nudiš se sam sa 20, 30, 50 komada koliko je bio moj kapacitet, nisi konkurenta. Kad se nabavlja đubrio, recimo da nabavi za 400 domaćinstava jedna zadruga, pa kad uzme na stotne vagona, ipak je to u ceni. Povoljnije je i kad ti kupuješ kao jedinka, to je 10, 12, 15% ove razlike što plaćaš na malo, nekad i to znači. Ovakvih ljudi je u Srbiji najviše i zato se mora delovati na putu formiranja zadruga. Što pre shvate naši poljoprivrednici to, bit će im bolje. Pri tome moraju imati na umu da i država pomaže finansijski ovakve projekte. I ono što moraju svi da znaju, dok smo imali zadruge i sela su cvetala, a danas nema zadruge, sve je u selima nekako stalo i pretvorilo se u nirvanu. A Dragan Marković i dalje će raditi svoj posao, ali i razmišljati o ovome što smo mi naveli u zaključku. Jer tek onda kada se skupe svi zajedno, kada se udruže, da svi zajedno naprave iskorak od 7 milja, jer zadruga je spas i jedino rešenje za ovakve kao što je Dragan Marković iz Crnobarskog salaša.